Nezavisno udruženje novinara Srbije dodelilo je nagradu za istraživačko novinarstvo Dejan Anastasijević za 2020. godinu u kategoriji elektronskih medija, Adamu Santovcu za dokumentarni film Mega diplomac. Kada je reč o štampanim medijima, novinar nedeljnika NIN Vuk Cvić dobio je nagradu za seriju tekstova o aferi Krušik, dok je u kategoriji online medija nagrada dodeljena redakciji Birna, odnosno Jeleni Veljković i Aleksandru Đorđeviću za tekstove o ocu ministra unutrašnjih poslova. Specijalne plakete dobili su portali Južne vesti i Mašina o ovoj nagradi i uopšte stanju. U medijskoj sferi govorimo u nastavku sa Željkom Vodružićem, predsednikom Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Dobar dan, Željko, dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. Pre svega, evo, koja su bile i neka merila kojima se žiri vodio u odabiru? Kakav je bio i izazov odabrati dobitnike nagrade? Iz godine u godinu imamo značajan broj priloga i tekstova koje novinari prijavljuju i veoma kvalitetnih. Žiri je zaista bio na mukama kako da izdvoji prvo u svakoj kategoriji po tri najbolja rada, a potom i da proglasi pobednika, ne sumnjam u njihovu stručnost i nezavisnost. I očigledno da su i ovog puta, zato smo i pohvalili Južne vesti i Mašinu, zato što te manje redakcije ili lokalne redakcije ne mogu po produkciji, po mogućnostima da se mere sa velikim redakcijama koje pokupe glavne nagrade, tako da smo ove godine pohvalili. Ali to ne umanjuje njihovu, rekao bih, ni hrabrost, ni profesionalnost. Naravno. Tako da smo ove godine, kažem, Južne vesti i Mašine posebno pohvalili zato što istajavaju to slobodnom, nezavisnom novinarstvu i Mašina je pomerila teme na jednu stranu koja nisu bile toliko osvetljene, a to su radna prava, odnosno položaj radnika u Srbiji. To jako dobro rade i zato sam ponosan i što su i oni i naši članovi i što su eto dobili i tu pohvalu. Što je prepoznati taj njihov rad. Da iskoristimo činjenicu da nam je Adam na direktnoj vezi, nije danas mogao da bude na dodeli, ali je naravno o tome obavešten uživo. Idemo u Tucson u Arizoni gde je dobitnik nagrade Adam Santovac. Adame, čestitamo pre svega i hvala što govoriš za svoju N1, je li tako? Čestitke. Kako ti deluje sada? Prvi si dobitnik nagrade koja nosi ime naše kolege Dejana Anastasijevića. Koliko ti je upravo zbog toga ovo priznanje značajno? Naravno, to ovom priznanju daje sada neku novu dimenziju u odnosu na do sada kada zapravo nagrada nije imala ime, najmanje iz dva razloga. Prvo, to je ime koje se zaista često navodilo tokom mojih dana još studiranja na Fakultetu političkih nauka, a mene lično, dakle, ime Dejana Anastasijevića asocira na istrajnost. Dakle, tematski ono što je bilo u fokusu njegovog rada, recimo da kažemo da su prvenstveno to bila neka bezbednostna pitanja i ratni zločin, je dosta različito od onoga čime se zapravo ja bavim i šta je u mom fokusu, a to je obrazovanje, zdravstvo, životna sredina i sve neke teme koje više se tiču društva, mada je kroz sve to naravno isprepletana politika. Dakle, ono što je bitno u svemu tome jeste da imamo čoveka koji se, dakle, bavio tim temama, koji je doživeo u svojoj karijeri da ima bombu na prozoru svoga stana i da pored toga se iz novinarstva ne povuče, dakle da nastavi da se time bavi. To mora da bude poruka ne samo mladim novinarima ili onima koji su na početku karijere, dakle već svima nama kojima se bavimo i koji hiljadu puta mislimo da je dosta, da možda treba odustati, da nema nikakvog smisla, dakle, ali kada se setimo takvih važnih istorijskih momenata u srpskom novinarstvu, onda definitivno imamo motiv da kažemo, dakle, da moramo da istrajemo u onome što smo sami izabrali, dakle, da se bavimo, a to je novinarstvo. Moramo da istrajemo i, kao što pominješ, dakle, bez obzira na razne rizike i pritiske, novinari od toga ne odustaju. Kako gledaš, međutim, na odjeke koje je Mega diplomac izazvao u našem društvu? Dosta je pažnje, dosta je reakcija. Da li je, međutim, epilog ova priča dobila onakav kakav bi trebalo, odnosno kakav si i sam očekivao? Da, uvek ja delim
mogući epilog nekog novinarskog dela na one, dakle, kratkoročne efekte i na dugoročne efekte, s tim što mene uvek zanimaju više ti dugoročni efekti koji ostavljaju dužeg traga i značajnijeg traga u našem društvu. Ako gledamo kratkoročno, dakle, rezultati ovog mog dela su mizerni. Dakle, bilo je kratkoročnog efekta u smislu da se rektor povukao tog univerziteta privatnog, ali se, kao što vidimo, posle toga vratio. Ministar nije podneo nikakvu ostavku, dakle, niti je neki značajniji državni organ reagovao po tom pitanju. Međutim, ono što ćemo moći tek da vidimo kroz koju godinu, a ja se iskreno nadam da ćemo vidjeti, to su ti dugoročni efekti, a to je smanjen broj studenata koji upisuje ovaj univerzitet, a rekao bih i oni koji predaju na tom univerzitetu, zato što se ovaj dokumentarni film, dakle, proširio i među one ljude koji možda nužno ne prate politiku i detaljno ovu tematiku, ali mislim da će u budućnosti deo ljudi zaista biti sramota da uopšte takav univerzitet upisuje, a i određene profesore da na njemu predaju, što je neki dugoročni efekat. Tako da bilo na čelu čovek koji se zove Mića Jovanović ili neki drugi koji sprovodi takvu praksu koja je bila do sada, dakle, nije toliko značajno koliko je značajno da te prakse u budućnosti ne bude. Koliko je u celoj toj priči značajno i šta rade institucije? Imamo utisak i godinama govorimo o tome da novinari svojim istraživanjem zapravo na videlo iznose činjenice i bave se onim slučajevima kojima se ne bave institucije. Tako je, evo, dosta se ovih dana i zbog novinara Pantića govori i ističe onaj podatak, dakle, da od 90% ubijenih novinara u svetu malo koji slučaj zapravo dobije neki svoj epilog. I dakle, imamo te klasične ubice novinara ili napadače koje možemo videti, jel tako, i osetiti na svojoj koži na onaj najtragičniji način. A imamo institucije koje su u Srbiji, nažalost, tihe ubice, da tako kažem, ja ih tako zovem, zato što pokušavaju na sve načine, dakle, da ubiju ono što novinare rade tako što ne reaguju. Sa druge strane, važno je da novinari, dakle, posle svog rada i sami daju šansu tim institucijama da nešto porade. Dakle, ja sam takođe izabrao da umesto da, ne znam, tweetujem o ovom dokumentarnom filmu, podnesem dva sudska postupka, zapravo pokrenem. Tako da na taj način sam dao institucijama šansu da kažu šta oni misle o tome, ukoliko presude u moju korist. To će ipak biti neki minimalni pomak da možemo da kažemo da i ovakve stvari novinarske dobijaju neki, pa makar minimalan za početak, epilog institucija. Naravno, ostaje nam samo da se nadamo da neke mlađe snage i generacije koje dolaze će to menjati na značajniji način. Evo, mi ćemo im dati priliku da se upoznaju i sa ovom pričom još jednom, tako što večeras u 21 emitujemo Mega diplomca. Adame, još jednom čestitke i hvala za vreme koje si izdvojio za dan uživo. Hvala. Željko, nastavljamo priču. Evo, ovo je jedan primer, jedan izuzetno slikovit primer onoga i šta se sve dešava i šta novinari prolaze da bi došli kroz priču. I sam Adam je pomenuo, dakle, i efekte tog rada i pritiske. Ne možemo da se sretnemo suštinski, ja da ne razgovaram upravo o atmosferi u kojoj novinari rade. Šta i kako se situacija zapravo menja po ovom pitanju i Nezavisno udruženje novinara je zabeležilo, dakle, porast po ovom pitanju? Da, mi imamo nepovoljnu situaciju već duži niz godina. Ona nikad nije kod nas nije bila nešto posebno povoljno, odnosno ambijent u kojem rade novinari u Srbiji je uvek bio neprijateljski. Nekad manje, nekad više, a poslednjih godina se to iz godine u godinu pogoršava, a nekako je ovo vanredno stanje ogorilo stvari. I tu se videlo i namere vlasti, jasno da žele potpunu kontrolu nad onim medijima koje već kontrolišu i žele da disciplinuju one koje ne kontrolišu. I mi smo tu imali na mala vrata pokušaj da se uvede cenzura i centralizacija vesti. Brzo su od toga odustali, ali smo imali drastičan primjer. Je li to uticaj rada novinara? Pa ja mislim to jedno drugo vuče, znači vi samim tim što, tako da kažem, targetirate novinare, dovodite ih u opasnost, ali istovremeno ih
gurate u javnosti, mm-hmm. postaju prepoznatljivi i vidljivi. I neko će jednog trenutka reći da čujem, da vidim šta ovaj čovjek piše kad ga toliko napadaju. Mm-hmm. Počeo od predsjednika SNS pa na dole. Tako da, s te strane neke stvari izbijaju sada poslednje vreme, a mislim da je to najviše uticaj vaše televizije i nekoliko ovih drugih nezavisnih medija koji su dobili, kažem, na težini, uglavnom, ljudi su, naročito u vremenu vanrednog stanja, okrenuli se ka medijima koji su ih pravovremeno i objektivno informisali, a to je jako važno u vreme pandemije, i videli su mnogi da N1 nije neki neprijateljski medij koji je instaliran u Srbiji da bi rušio državu, nego da su to slobodni novinari koji žele da rade u javnom interesu i koji su uvek spremni da postavljaju nezgodna pitanja, da budu kritički nastavljeni prema svakoj vlasti. Vidjet ćemo i kad se ova prođe da će to tako isto biti. I tako da je u vreme vanrednog stanja neke stvari se ugovorile i vlast je počela još više da napada i blati one koji, za koje smatra da su neprijatelji njeni, tako da je porastao i broj ovih pritisaka i tih nekih pretnji koje dolaze uglavnom sa društvenih mreža. Mm-hmm. To je ali sve... dolaze, evo moram da tu baš iskoristim priliku i uživo, ako tako mogu da kažem. Evo Bojan Pavlović, naša kolega iz Krika, sinoć je nepoznati muškarac ozvao telefon, čućemo i kako je ona opisala ovaj događaj, pa ćemo da prokomentarišemo i to. Jedan od njih je Aleksandar Vidojević, zvani Aca Roševi, i on je u policijskim izvorima, bar onom kako smo mi došli, označen kao pripadnik Kavačkog klana. Protiv njega su se vodilo se više postupaka, a trenutno mu se sudi zbog demoliranja kafića Komitet u Beton hali. To je bilo, mislim, pre 2 godine. To suđenje još nije okončeno. Tako da ja pratim ta suđenja i poznata su mi njihova lica, i on je prišao i rekao: ja tebe znam, i ja sam rekao: mogu li dobijem svoj telefon nazad? On, na što je on pružio ruku ovom mladiću koji držao moj telefon i dao mi moj telefon. Posle toga ja sam se u tom trenutku okrenula i policije više nije bilo oko mene. Dakle, ono što bih ja volila da se utvrdi, to je zbog čega sam ja ostavljena tamo, da se sama branim od ljudi kojima pišem već 2 godine. Željko, evo da, dakle, i novog slučaja, praktično dok pričamo, je li tako, o tome šta se dešava. Šta nam govori evo i ova situacija? Govori nam pre svega da je Bojana izuzetno hrabra, i žena i novinarka, da pričali smo o tome da se mnogi ne bi usudili da uđu u leglo navijača i da ih otvoreno slikaju. Mislim da je ona i njene kolege i koleginice iz Krika i iz Birne i drugih istraživačkih medija svih ovih godina pokazuju izuzetnu hrabrost i izuzetno znanje, odnosno upornost. I to mi je prvi utisak. A drugo je da ovde policija ne postoji, očigledno, da je to još jedan znak svima nama da moramo sami da se čuvamo. Znači, vi ako pozovete policiju, ona neće reagovati, neće vas zaštititi, naročito ako se tu nalazi neko ko je očigledno zaštićen sa neke druge strane. I po meni je ovaj slučaj da je taj navijač vratio telefon Bojan i isto govori o demonstraciji sile i moći tih ljudi koji kažu: pa i slikajte nas, ali ništa nam ne možete. Da li je sve to pitanje samo novinarske profesije? Zbog čega bi neko ko nije u medijima i nije novinar bio zabrinut zbog ovakve situacije? Pa zato što se društvo raspada, zato što će sutra se to desiti. Na ulici, u kafiću, sa nekim običnim građanima, to imamo sada, na stadionu, bilo gde, u diskoteci, ljudi imaju decu, šalju, idu u grad, mogu da nalete na takve grupe koje mogu da ih masakriraju i da na kraju vidimo po koliko sudskih slučajeva da to nema nikad kraja, da nema epiloga, da niko ne odgovara, da se ta grupa zaštiti između sebe, njih 20 ako upadne kao što su upadali u Beton halu ili bilo gde, pa razlupaju čitav kafić, nemate, svi su pod kapuljačama. Znači, jednostavno, policija ne radi svoj posao, institucije ne rade svoj posao, novinari su preuzeli, ne samo da su novinari nezavisni preuzeli ulogu javnog servisa umjesto RTS-a, nego su i preuzeli ulogu drugih institucija. Ne možemo da sudimo i da donosimo presude, ali možemo da
otkrivamo i javnosti prezentiramo ono što neće da rade državni organi, pre svega tužilaštvo i policija. To je njihov posao, da ljude koji imaju krivične prijave, koji imaju osuđujuće presude, samo treba da odu u zatvor, ne traže i ne sprovode te sudske presude, ne žele da jednostavno učine ovo društvo bezbednijim i to treba svakog da zabrine. Da li su i nagrade, evo, kao što je ova koja nosi Dejanovo ime, čuli smo šta je Adam rekao, da. Šta kažu i ostali dobitnici, koliko ih upravo to učvršćuje na ovom putu, dakle, istraživanja i objavljivanja onoga što je u javnom interesu. Naravno da je još nagrada poseban posticaj, ali svi oni koji su već zagazili duboko u novinarstvo, koji to vole, doživljavaju, ne znaju nikako drugačije ništa da rade. Jednostavno, to je, mnogi su sebi zadali misiju, to je dobro, to je plemenito. Ne mareći na finansijske uslove, na sve te pretnje, na bezbednost, što isto tako može bude opasno, jer treba se paziti i čuvati. Ali to je nešto, i ovako naše društvo je, nažalost, daje mnogo materijala za istraživačke novinare, za ljude koji žele da rade svoj posao, da proveravaju korupciju, kriminal. Toga kod nas ima na hrpe i tako da je u tom smislu, kažem, plodno tle ova zemlja naša, ali s druge strane mi nemamo zaštitu ako se desi to što se desilo sinoć i što se mnogo puta desilo, da neko sam uzme pravdu u svoje ruke, preti i na kraju dođe i do fizičkog ili nekog još goreg napada na novinare. To imamo slučajeve i vidimo kako raste taj broj pritisaka i pretnji i da je cela atmosfera u društvu sve zatrovanija, a sve potiče, generator svega je pre svega predsednik Srpske napredne stranke, a onda i ostali državni funkcioneri. I vidimo u većini slučajeva, to smo već pričali, da kada odmotamo klupko, da kod većine slučajeva izvor je državni funkcioner koji je targetirao nekog, oblatio, bez ikakvog zazora, bez pomisli da može nešto da se desi, a to onda ti njihovi epigoni po društvenim mrežama prihvataju zdravo za gotovo i daju sebi za pravo da onda upućuju grozne pretnje, a i neko na ulici, kao što je nedavno i vaše kolegu presretao, vređao, a neko će i napasti, tako da... Ulazimo u šablon koji je već, nažalost, poznat. Pa već dugo, da. Evo, za kraj onda da podsjetim da je američki ambasador rekao da su novinari, istraživači, zapravo zdravstveni radnici demokratije, ali tako i da se nadamo isto kao što stalno svaki put poželimo lekarima da će doći taj dan, da bude malo manje posla. Nadam se da će i ambasadori, ja naravno nije to mešanje u stvari, unutrašnje stvari države, ali mi želimo da budemo punopravna članica Evropske unije, moramo da se ponašamo u skladu sa konvencijama i zakonima Evropske unije i zaista očekujem od ambasadora, pre svega Evropske unije, a vidimo to po izveštaju poslednje godine da se to polako pomera, da reaguju jer Srbija srlja u, mislim, ne govorim o sukubu, nego jednostavno zatiranje svakog slobodnog glasa i jednostavno imat ćemo svake godine da se ove veći i veći problem da i koliko hoće da se bavi novinarstvo. Jasno. Željko, hvala mnogo. Hvala na vremenu. Željko Vodržić, predsednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije, bio naš gost. Budite u nastavku uz Dan uživo.